Ona se definitivno u sve meša. Vanila je nezamenljiv začin svih poslastica i skoro da nema recepta za dobre kolače, torte, pite, sladolede bez ove namirnice. Godi i zdravlju. Pogoduje organizmu, te ne čudi što je pored šafrana danas najskuplji začin na svetu. Drevni narodi su je koristili obilno i nazivali kraljicom začina. Čak je bilo pokušaja da se ljubomorno sačuva, pa Meksiko nije izvozio vanilu sve do početka 19. veka. I Evropljani su rado prihvatili ovaj ukusan dodatak poslasticama. U početku dostupna samo najbogatijima, prefinjena i cenjena, čak i u 21. veku uspeva da uzdrma planetu svojom vrednošću. Vest da su svetski dobavljači zbog loše sezone podigli cenu ni malo nije obradovala proizvođače sladoleda. Konkretno, cena vanile na svetskom tržištu neće se odraziti na cenu sladoleda u srcu, ali je činjenica da je došlo do drastičnog poremećaja cene u svetu. Mada poremeće određenih sirovina na svetskom tržištu su nešto sa čime mi redovno susrećemo, bar jedna sirovina godišnje dođe do naglog skoka, pada, uglavnom skoka u poslednje vreme te sirovine. Primera radi, prošle godine je lešnik imao jako poremećenu cenu zbog lošeg roda lešnika, odnosno lošeg vremena, loših vremenskih prilika. Prošle godine to bio kakao, ove godine vanila. U kragujevačkim radnjama nije primećeno drastično poskupljenje vanile, ali se ne treba ni iznenaditi ukoliko se dogodi. U direktne krivce za manjak vanile na svetskom tržištu upire se prstom na trgovce koji su uskladištili velike količine čekajući da cena poraste, prenose mediji i dodaju da su se na udaru našli i proizvođači osvežavajućih pića, kolača, ali i parfema.